I šta veliš ti? Šta? Da će pust? Ja će pusti, ja jebem, samo aki izvadim. Ozbiljno. Jebeš mater, evo vidiš. Pa to nije baš To je baš tako. Ja jebem, buraz, ja je 3 sata čekam, ali u dobar je to komad, za dobar škala. je to komad, ali. Mogli smo i to pojesti. Neka ne. Hvala njoj, brat. A? Pa hvala njoj, brat. Nije jedina. Zezaš me. Ozbiljno ti kažem, evo gledaj. 90% ovih kosteničkih ribara će past u nesvijest kad vidiš šta će pustiti. Zezaš. Vidiš, pogledaj štapaj. Stavio se ko upnik. Evo vidiš. Dobar komad. Čovjek kilašce. Kilašce, da. Ne, to se ne pušta. To se pušta. To se, brat, pušta. I to brale ona debela. I to debela. Ja kad kažem nešto, to je tako. O mamice ti jebe. Otići ona tebi sam. Otići ona je sama. Neće, jebem joj dadu. Neće. Da je vuči tako da neš pustiti, ona bi otpala. Da jeboj ti maj. Zna da Viš ti kakav to riba? Viš ti, pogledaj ti kakav to. Ti ima pre kile. Šta? Pogledaj ti. To riba boli glava. Da. Gledaj, brati. Vidi ovo. Pogledaj. Viš kakva riba. Vidi. Svaka čast. Svaka čast. Jeboj. Da znaš da ćete oznositi tamo na snimku. Dobro.